O, sad je 21 minuta, dobro jutro još jedno nama. E, nastanemo mi sad o priču o... o sada zapravo započinjemo priču o, o zdravlju i nekako uvek kada, e, kada je zdravlju u pitanju, tu, tu se treba držati e, prevencije, ali nije loši, nekako prosto se osjećamo e, sigurnije kada i u Nišu i kada se vama Niš i naravno ovaj deo e, Srbije koji pokriva svojom delatnošću, klinički centar u Nišu, e, imaju klinike koje imaju usposobljeni stručnjaki i lekare, i dobru diagnostiku i naravno nekakve savremene aparate za intervencije. E jedna od takvih klinika, klinika za otorinolaringologiju, ovog jutra sa nama, direktor ovog klinike, profesor Miško Živić, dobro jutro, došli Dobro jutro, hvala na pozivu. Nismo se skoro videli, kod vas uvek ima dosta novina, naravno to je onaj i, i redovni nekakav, nekakav rad, koliko se e, eh, odvoji novca za, za ulaganje, da. odvoji se, kažu naj, najskupi ulaganje uvek u ljude, to imamo. Pa, za sada imamo, ali taj ljudski resurs u zdravstvu uopšte je dosta insuficijentan. Jel neće I... doći kod da se vjenim se što, su, što sprekina onak na početku, mi imamo tu, tu sad priču ono neugodno sa, da smo već neko vreme nam, nam anesteziolozi malo fale sada u alarmantna situacija sa, sa, sa možda dečim lekarima, sa pedijatrima. Da, da, to, pa eto negde sam pročitao u nekim novinama da ne znam za koliko godina će biti samo tri ili četiri pedijatra mlađih od 50 godina, što to je stvarno jedan vremenski kap veliki. Prosto uh, treba izvesno vreme, znači završiš fakulta, završiš specializaciju, ali opet uh, doktorska struka je malo specifična, tu dosta treba i iskustva i da bi na kraju neki posto neki dobar doktor, opet ti treba neko, neko iskustvo, neki radni vek da provodiš po mom mišljenju za hirurga to je između 5 i 10 godina, možda za internističke nešto kraće i onda upadamo u vremenski škripac. U zadnjih ne znam koliko godina, jedno deseta godina na, od, u kliniku za otorinolaringologiju nije primjen ni jedan novi doktor. Nadamo se da će ovih dana to da bude ispravljeno. Jednostavno, mi smo ranije imali negde dvadesetak doktora sa priletnim prirodnim odlivom, penzionisanjem, nažalost i smrtnim slučajima, mi smo došli na cifru 13 14 doktora, što je, kažem, vrlo, vrlo malo, jer u vremenu godišnjih odmora, u vremenu praznični, teško može služba da radi non stop sa tako malim brojem doktora, jednostavno postoji neki zakon radoti ne možeš čoveka da nateraš da on radi dan za dan, onda dežura, ali mislim da će to da bude ubrzo ispravljeno. Ono što mi je karakteristilo uvek našu kliniku jeste to dobar sručni rad. Ono što smo opremu što smo nabavili sada je to u jednoj funkciji rutinskoj, ako mogu da kažem, i taj laser, znači, postoje rutinska stvar u onkološkoj hirurgiji glavi i vrata kod nas. Znači, svakodnevno se radi operacija laserom, to je vrlo bitno za to, kako za pacijenta, jer se mnogo skraćuje period boravka pacijenta u, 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 u klinici, drugo, troškovi su mnogo manji, znači tu i država nekako profitira, ne samo pacijent, a ishod lečenja je mnogo bolji nego klasičnom hirurgijom i tu pokušavamo da, znači, da se uglavimo nekako u neke evropske normative i dalje je ona priča o kohlearnoj implantaciji u veštačkom uhu aktuelna. Evo sad smo pre mesec, dva smo imali još jednu seriju od četiri uspešne kohlearne implantacije. Nadam se da će to da se nastavi. Bili smo organizovali jedan veliki skup naučni, znači Niška klinika je kao centar, ajde da kažemo drugi centar u, u Srbiji, kada govorimo uopšte o u svim sferama društvenog života, ali ako govorimo u sferi zdravstva, to je u mojoj užoj specializaciji o torinolaringologiji, mislim da smo tu vodeći u, u, u državi što pokazujemo sa rezultatima svoju rada. Znači, na pojedine operacije se samo rade u, u Niškoj, otorino otorinolaringološkoj klinici, u klinici za bolesti i Oformili znači, ličima... ipak se to, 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 to nekako može. Ja, ja sad ne znam šta je to recept. I rani ja ste, i vi ste govorili o tome, i profesor Milisavljić, pa nama, pa nama čudno prosto dođe kada, kada nišu u, u nečemu prednjači. Ali znači, ipak moguće. Ne, to, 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 vrlo, to je vrlo lako proveriti. Znači, od... ne, ne, ja ne, kažem, da. ne, ka, ne kažem da nije nego prosto sad, za one koji, da. koji kažu je sad i mnogo bolje u Beogradu, ne znam, pa, pa negdje nos, koji je recept slušaj, za, slušaj, za, pa za to? pa jedan pošteni odnos i i i, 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 normalno, ja i u ovim godinama se stručno usavršavam. Znači, znači medicina je takva nauka koja zahteva ne možete mi da kažete ja sam završio fakultet završio specijalizaciju završio doktorat e sad me baš briga ne to zahteva jednu permanentnu edukaciju i permanentan rad ako toga ima ima napretka i u medicini što je normalno kao i svim ostalim uh, naukama uh, mi e uh, uh, stvarno pratimo svetske trendove, ne samo po pitanju teoretike, nego i, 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 i prakse. Odlazimo u druge klinike, dolazi nam drugi gosti, Formirali smo eto, tetu tu Balkansku školu otorinolaringologije sada u februaru mesecu, znači bili su nam kolege iz Grčke, iz Rumunije, iz Makedonije, iz Bugarske, bili su googleni gosti iz Sjedinjih američkih država I na nekim takvim skupovima mi razmenjujemo naše iskustva, učimo od drugih, ali i drugi uče od nas, što je vrlo bitno, i onda stvara svoju neku poziciju u tom naučnom svetu. Ta, to što ja govorim, znači direktna potvrda je što je prošli Balkanski kongres, Balkanski kongres otorinolaringologije bio održan u Nišu. Sad, za mesec dana, isto Balkanski kongres otorinolaringologe se, to je i hirurgije glave i vrata, pošto je sada to proširena, m, m, proširena titula, znači nije više oral, nego se kaže otorinolaringologe, hirurgije glave i vrata, to održava u, u Crnoj Gori. Međutim, crnogorska otorinolaringologija je... M, mala da bi mogla ceo taj tere da izdrži, tako da je opet ovo naša klinika, to je naše udruženje od trinolaringologa jugoistočne Srbije priskočilo u pomoć i sada imamo opet organizaciju, našu organizaciju, za sada istu sa, sa, crnogorskim kolegama, njih ima devetne su ukupno u celoj državi, tako da tako je veliki skup da očekujemo prilike 400 najuglednih evropskih naučnika, to je s hirurga glavi vrata, teško oni mogu da iznesu. Međutim, pošto mi imamo ugovor o prijateljstvu, vratim je, znači stvarno smo bratski oskočili u pomoć i eto, to će da se održi sada početkom iuna u, u, u Budvi normalno, gde bi bilo. O, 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 I eto, to je opet neko priznanje nama, znači ljudi dolaze, ljudi dolaze u Niš, znači m, iz godinu u godinu se menja plejada uglednih hirurga glavi vrata koji su posetili našu kliniku i koji je i na taj način, eto, to smo, na neki način smo i mi ambasadori. Nažalost, na ja vam kažem, nije takva slika. Ovo što pričamo i je niš universitetski grad i ima puno intelektualaca i jedna priča, priča od Leskovca na dole, sasvim druga priča. I možda bi taj baš onako rad, rad edukacija na tim područjima nekako, nekako dala ne, neki pomak normalno da očekujemo i porastom životnog standarda i, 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 i porastom te zrastne kulture bude smanjen broj takvih pacijenata, ali eto, vidjet ćemo. zato smo tu da, da, da to radimo i da se borimo za to. Vidiš se sezona plus nekako evo i na jugu sve više od ovih signala, mi ćemo se truditi evo, da, da, da često da. pričamo o tome. Ima i onaj drugi malo, malo aspekt vašeg uh, rada, da ne pomisle sad ljudi da se to radi samo na nekakvim privatnim klinikama, da to, da to mm. onako jako, jako deo nekakvog mm. drugog, drugog sveta, to, to je onaj estetskih deo, Tako takođe, vidu, vidu da takođe je. vi tu, vi tu fino, da. mi pričamo evo dosta o lepoti mm. ovog jutra. Znate, to i vi, u osnovu pa ostalom, ti ljudi ja, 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 koji, koji kasnije da, rade, to se možda malo više marketinga učio da. od vas. Lepota je fiziološka potreba čoveka, ja ne, ne znam čoveka koji ne bi želo da bude lep. Znači kao što želiš da jedeš, da, da moreš da jedeš i da piješ, tako i svaki čovek želi. Znači, ja onda kažem da lepota je stvarno fiziološka potreba čoveka. U tom kontekstu bi trebalo da se i bavi estetska hirurgija u jednom normalnom Znači, Estetska hirurgija mora da obezbedi čo, čo, da bude prirodno lep. U jednom nevezanom razgovoru, dok sam čekao da dođem do vas, sa vašom direktorkom sam pričao o onim beogradskim takozvanim lepoticama, mm -hmm. silikonskim, I postao ja došao, to... ja, ja sad ne znam, ja se, ja se eto, uh, iako ne snosim ja, ja te deo odgovornosti, ja se izvinjam u ime, u, ime, u ime, ne znam, medija ko, ko, koji zaista svojim pričom, ma, ma čak i kad je negativno, ja ne znam kako neko do, dođe do toga da mu se posveti pažnja uopšte. Ti ja ti, to i meni ne, sasvim ne jasno, znači to, to, to postalo, znači ne znam ja te one silikonske kraljice i ovako, jedna paradigma života u, u Beogradu i tako. Mislim, ako to mor, treba da bude ideal lepota i tako, da bude ideal a, ponašanja njihovog, ono, sve znamo posle šta je bilo, da je se bavila prostitucijom, da a, se u to se upliče i Kristijan Golubović i sad on treba da deli saveta kako treba čovek da, da živi, kako treba da bude pošten, kako, mislim, ja ne znam gde, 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 gde to ludilo sve vodi. Znači, to, uh, lepota jeste sastavni deo čovekovog života, ali ona treba da bude pre svega prirodna. Mislim, ne treba izbjegavati estetsku hirurgiju, ali ne treba je raditi ni po svaku cenu. Znači, d, ja sam pare jedno deseta godina imao jedan, jedan TV duel, tada još bio živ pokojni Dragoš Kalajić i Biljana Vilimon, gde su oni bili zdušno protiv estetske hirurgije no, bitno je prirodna lepota, bitno je ovo, bitno je ono i na kraju se mora biranju vilimo da pitam pa zašto ste stavili protetiku na zubima, zašto ste ovo, zašto ste ono? Jeste bitno je ta bitno je to i da pročitaš Dostojevskog i ta duhovna lepota, ja ne kažem da nije bitna, ali znate kako se usreći sreći neki dečko i nekada je vojičica koja ima i neki estetski nedostatak na žalost na glavi, vratu, to se je vidljivo. Drugo je sve estetske hirurgije od glave na dole, što može da se pokrije i, i, i odećom, ali ono što se vidi, znači, prvi susret sa čovekom je gledaš mu u lice. I ako tu ima estetskih nadostataka, to je stvarno predstavlja na psihološki problem, problem pogotovo za, za, za tu mladju adolescenciju i ako već postoji mogućnost, zašto ne pomoći čoveku? Znači, pogotovo što se ta naša ta naša estetska hirurgija vezana za glavu vrat se kombinuje sa funkcionalnom hirurgijom. Vrlo malo postoji na primer tih izretno ružnih noseva koji nemaju i funkcionalnu smetnju, koji nemaju polomljen septum, koji iskrivljen septum tako da pacijent ne može ni da diši. I on dobija dvostruko, znači prvo lepe estetske, drugo funkcije, funkcija disanja nos je jedna od najvažnijih funkcija u ljudskom telu, jer na taj način vi pred prečišćen vazduh, očišćen od bakterija, od alergena, zagranu ulozi u telo, pluća se za 30% više šire kad dišete na nos nego kad dišete na usta. Malformacije uha je tako, su takođe povezane sa, sa i funkcionalnim oštećenjima i sluha i ovako. I to mi u, u, rešavamo i u, to, u tom pogledu smo u jednom uh, iskoraku, znači u jednom uh, plusu u odnosu na obične estetske hirurge, zato što kako, oni kako samo su? rešavaju problem estetike bez problem, kako funkcije. Kako sad to uh, pre, pre, prekinuću vas sada što se tiče osiguranja, kako se to pokriva, je li do ide, na primjer, sada je to neko, recimo, nema funkcionalnu smetnju sa, sa ušima, ali ima... Čim mm -hmm. funkcionalnu smetnju, to, je, to ide na tere države, mm -hmm. normalno, jer funkcionalna hirurgija je funkcionalna hirurgija. Znači, razumijem. Znači, a ovo ako nema funkcionalne smetnje, ako čista samo estetiku, to se, to se plaća. Kod nas se mahom javljaju oni koji imaju kombinalnu funkcionalno estetsku, tako da mi tu tu, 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 nema problema. To mora da se uradi i taj septum, znači da bi se lakše disalo, da, jer džaba tebi da imaš lep nos ako ne možeš da dišeš na njega. Gledam da ljudi dođu, da se posavite, ovo se ljudima da, koji daju profesorima, da, da, čuju možda da nije važno da usta budu onako, ono, da, da, nekako su se ti ideali lepote kroz vremena menjali, ja ne znam u kakvom smo mi sad ovo vremeno, ako ono može da bude ideja lepote, ja onda, onda stvarno ne znam šta je lepo, mislim da znam. Pobriča smo mi o lepoti, o zdravlju da. ovog jutra. E, se ćemo se uskoro opet vidjeti da, da evo podsjećamo ljude na, na, tu, na tu prevenciju, a malo da ih uslobodimo s druge strane, da, da kažemo da lepota nije greh. To je... Ne, tamo pospa, rekli smo da je potreba, fiziološka potreba čoveka lep čovek je i zadovoljan čovek da, da ti, zašto to ne omogućiti ljudima Hvala što mi nemaš gostovitr Hvala što ste mi pozvali Osat i 40 minuta, ostanite do kraja sa nama, mi ćemo pričati o nekim lepim temama, najavit ćemo neke interesantne dešavanja za vikid, malo sa muzikom i to starom dobrom veče sa Igara Fankla, da se podsete, o, baš kao što mi malo čas rekao smo neki, neki stari, a da, da možda prvi put čuju neki mlađi, jedno interesantno dešavanje večeras, naša preporuka za vas definitivno, o čemu se radi, čućete ako budete u Zonu Plus i jutarnji program je ovo posljednjih 20 minuta.